Ćao ljudi, dobrodošli u moj prvi video. Danas ćemo prikazati šta se desi kada spojimo morskog ježa i ovdje imamo jednu morsku zvezdu, to je jako zanimljiv primjerak. Imam bodlje, slične ježu. Dakle, da nastavimo. Sada ćemo pokazati šta se dešava kad spojimo ježa i zvezdu. Ste li spremni? 3, 2, 1. Biću pažljiv. Mislim da vam jako osjetljivo biće. Biti debelo opasno. Opa. Pogledajte samo te vode. Ok, idemo dalje. Omeri ću malo tamo, da ne rizikujem. Ne bih ga dodirivao, mislim da ću zaista. Još jedna je važna stvar, sam je uvidio i Jovana. Jovana kaže ćao. Ćao. I? Idemo. Ja pogledajte sam kamerman, misliš? Pogledajte ovo stvorenje. Da, inače Jovana je moj kamerman. Ljudi, do malo pre se ovo nije pomerao. Ajde, ajde. Ovo ljudi. Ha! Ha! Ovdje imamo dva stvorenja odratna. I malo školjkica, to je današnji ulog. Ovo ćemo spremiti i jest ćemo. Napravit ćemo neki dobar sos. Da vidimo, vidi, jež ide ka njoj. Marko, vidiš? Da. Jež joj se približava. Jež ulazi u klinč. Školjka jede meduzu. Ovo. Idemo, jež dolazi. Zato što nema vode gore donje. Jao, mi nemamo više vode za ježu. Oh no. Ne, ali ja mislim da sam pročitala da... Diga kako maš. Vidi, on baš želi da je dodirno. Da. A da li on osjeća njega? Ne znam. Evo ga. Baš je aktivan. Ali i ona pomera svoj krak. Slušaj, idem ja do mora da uzmem još vode. Hajde. Ti snimaj dalje. Nastavit ću ja snimati, ovo nam s napušta. U što da sipam? Evo, ti imaš ovo, za Boga po Bogu. Ovo je ovo, a? Gledajte ovo, ljudi. Jež je okupirao ovo stvorenje, ovo morsku zvezdu. Ona se polako opušta. Pogledajte samo ove bodlje ovde. Wow, kako dobro izgleda. Inače, ovi primerci ovih, da i tako nazovem, životinjica su izvađeni iz Jonskog mora. Bučke. U ovom predelu ovde. Sada ćemo vidjeti da li će biti još neke interakcije između njih. Ili će samo ovako da se dodiruju. Zvezda kao da nema želju da se brani. Pogledajte vi ove njene pipke. Inače, ona može biti jako opasna ako se na nju nagazi tokom kupanja. Evo je Jovana, koja nosi vodu. Ovo su neke školjkice koje smo ugledali. Ali to sada nije toliko bitno i zanimljivo, jel te, kao
ova dva stvorenja. Ljudi, nećete verovati, i osa ulazi u kadar. Okupili smo ovde životinsko carstvo. Dok si bilo osutno, i osa je sletala ovde za malo. Sipe vode, dodaj. O. Dovoljno. Što je, on ju napao, a? Napao je, izgleda, ali ona se ne brani. Hajde da je odaljimo. Viš, pomera pipak. Zvezda. Da, hajde da odaljimo ježa, možda je napada, možda je okupira. Napada je sigurno. Mislim da je spremio usta, evo pogledaj. Pomerit ću se ističe. Sad ćemo pokazati usta od ježa. Da ga okrenemo. Okreni ga tako, da. Vidite samo ovo. Približite. Ovu morsku neman. Iz 1001. noći. Jovan je inače ovo lep. Ne. Divna. I ostala je, nije upravo. Jovana inače ovdje ima velika muda što dodiruje ovog ježa, tako kažem. Ali pogledajte ovu zvezdu, ona je baš pasivna. Mm. Ali vidi se kad se malo bolje, vidiš kako se pomera. Samo se zagleda malo. Vidiš, ona ide na desno sad, kao da beže ježa. Da. A baš sporo. Baš je čudno s ovim bodljama. Znači, ja sam malo prepljunula. To su naše dve životinje za danas. Ovim ćemo završiti video. Ćao, ljudi. Hvala.